daj Boga ti ljubi, malo te sise dole stavi, hajde. Zašto? Pa zato, sine, poslije moram da tražim pare da pravim sise, ajde. A nema veze. Pa ima, pa nabijaš mi kompleks. Ne nabije, vidiš da je Bog i Bog nije bio realan, znaš, te je dao previše, a meni dao premalo. Trebao je da rasporedi to, moja Alma. Onda bi bili svi isti, ne bi valjalo. Pa imale be sve, a ne bi ti imala previše, eto ti ne bi bilo da zanimljivo. Udri mala, gde ti malo sise, ma sve mi oči idu tamo među tu liniju. Gledaj je, gluha bila. Mašala, ovo nije mašala, ovo je mašala. Jo, ja mislim da tvoja slika je u svim halama na Balkanu. Majke mi. Alma Negra. I onda on, znaš, piše i govori, joj. Znaš, odmah im proradi maštarija, znaš. I onda i onda ovako kažu, sjetio sam se tebe, idem piškt. Ja bi će voljela da me drže u spavačoj sobi, na primjer, ili u garaži, u onoj automehaničarskoj radnji i tako. Podržete ih u kamionu. Ja, u kamionu, da, što će me držati u hali, nije mi to baš mjesto za me. Neka je hala, znaš šta hala, oni izađu iz hale, jer oni inače kad pišaju, oni tad razmišljaju. Znaš? Oni tad razmišljaju, onda njega vide pa se sjete da nisu dugo vodili ljubav, ili recimo da ne sjećaju se kad im se ujutro, da izvineš probudio, znaš da je, a treba da piški, i onda on tada razmišlja. Draga Alma, je li tebe jedan muškarac gleda u oči? Da, naravno. Pa pitaj ovako kad ih poznaš, pogad koje si mi boje oči. Ako bude jedan znao reći, ja ću ti kupit šta hoćeš. Oni tebe ovdje s tebi goć, ovdje. Nije, vole oni sa mnom da pričaju, ja imam svašta pametno da kažem. Alma, draga, otkad muškarce zanimaju pametne žene? Ma daj, molim te. Zanimaju, vjeruj mi. Joj, Alma, jes namazana. Pa ja, to da imaš te mudonje tam da te giftaju pa ih hvališ. Pa nemoj tako da pričaš o mojim mudanjama. A ti imaš i ti mudonje ili samo žene? Pa Boga mi imam ja i mudonja, a ovi su moji mudonji, oni su posebni. Ovo su ti mudonji, oni koji su kvalitetni, razumiješ? Muškarci kvalitetni, nisu kompleksaši. Kontaš? On su posebni i, znaš, to je malo je njih, ali su tu kod mene. Imam i gejeva. Pa da, gejevi su kod tebe, Niki da. moj. Alma, jel to čitaš komentare, majke? Čitam ja uvijek sve komentare. Pa ne pričaj, šta kažu tvoja? Evo, kaže, di si Alma? Kaže, bez mudonja ništa ne može. Tako je Alma. Alma inteligentna i brzo razmišlja, a i zgodna. O jesu, vala, zgodna zgori. Sini, goriš si. Za drugi dio komentara. A ova bezobrazna i mangupa glumi žunturača. Ne mogu on sa mnom, bolan, Alma, draga. Oni vole žene koji im trepću ovako samo. Znaš? Ja, Bože. Meni jezik do poda, bolan, pa meni takav kad dođe taj što je napisao ženturač, ja njega srežem u dvije rečenice, cap, on ne zna je li pošao, došao, odmah ne vidite se mjesec dana. Ajde sad mu odgovori da čujemo kakav je tvoj odgovor na ovo. Pa evo rekla sam. Pa šta? Već kompleksiran. Da sa ženama poput mene ne može. Da bi ga sasjekla bi ga u dvije rečenice, ne bi znao je li pošao, došao. Pa ja čekam da ga sasjećeš, aj se sjecka. Pa kako bi ga mogla, ne znam, moraš mi dati više information. Pa ne znam, ajdi tamo kod nje da vidimo kako ćete sasjeći, baš me zanima. Samo još laso fali. A ne smije ti onda prijeđe vamo kod mene. Smije, sad će on doći tamo, prepoznat ćeš. Ma kakvi nema, ma kakvi puno. Ma sve su ti to cupice, balan, to laje bez veze ko pašće samo, ko ker, ništa drugo ne znaju.
Ne, oni su ovdje meni svi fini, da vidiš kako lijepe komentare pišu. Ja se topim. Alma, prezgodna si i volim te i predivna si i to što radiš je top. Hvala. Vidimo se, ljubavi. Ćao. Vidimo se, pozdrav, Ćao. čao.